Zdravo lepotice, kako si? Si se oporavila, ispratili smo te sa suzama, mama je plakala, ti, kako si sad? Sad sam dobro, oporavila, mama sam i otvorila, tako da, to više da sam natrčana u spavanje, ali sad sam spavala. Mm-hmm. Ti nemaš dlake na jeziku, reci ti nama šta se dešavalo u karantinu. U karantinu ništa, znači bili smo zaključeni svako u svojoj sobi, ja s Kristinom bila kao i po običaju, bukvalno ništa, dovikivali smo se preko prozora. Znači, nije se dovikivala. Ne znam, neki od prošlog, od prošle sezone, neki Aleksandar, Kristina mi probi mozak za njega, on bio iznad i svi da vičemo. On hoće tebe da će Kristina. Ma da, pa. Znači, niko ni sa kim nije završio sobi. Sada ovde, dok ste bili... Na koga ste bacili oko? A pa mislim, to znaju već i novinari. A si Mate? Neću ja sad to da pričam, vidjet ćeš sad kad uđem. On ulazi sutra, večeras ne ulazi, pa ćemo da vidimo. Znači, nije Matea? Mata. Dobro, hvala.